Zastupamo Royal Canin, svetski poznat brend u ishrani pasa i mačaka. Danas je izložba danas u Pirotu. Da, ovo je druga po redu izložba u Pirotu. Prošle godine smo organizovali isto u ovom periodu. Bio je vrlo lep odziv, pa smo rešili da to ponovimo. Kao što vidite, još uvek traju prijave i za sada je zadovoljavajući broj učesnika koji su prijavljeni. Mogu da prisustvuju u izložbi i mešanci, nije potreban rodovnik, nema prijava novčanih, tako da je sve ovo jedan lep vid druženja, gde eto malo se druže vlasnici, malo se druže ljubimci i napravimo jednu tako lepu manifestaciju uz podršku naravno veterinarske klinike Pirot. Pretpostavljam da ste obezbedili neke nagrade za ove najbolje. Jesmo. Prva tri mesta dobit će vaučer od 5000 dinara koje će moći da unovče u apoteci veterinarske klinike Pirot. Ko ne prođe, nastavlja se glasanje na Facebooku, na našoj Facebook stranici Royal Canin Srbija. Glasanje će trajati dve nedelje. Učesnici koji imaju najveći broj glasova, takođe se biraju tri najbolja i oni će takođe dobiti vaučere od 5000 dinara. Tih šestoro ulaze u takmičenje za godišnju nagradu koja je krajem godine. Glavna nagrada je Kraljevski ljubimac od 2019. I glavna nagrada je obezbeđena hrana i zaštita protiv buva i krpelja tokom cele 2020. godine. Da li je ovo neka praksa i u drugim gradovima Srbije? Jeste, po svim gradovima širom Srbije se organizuje, ovo je već kraj sezone. Sad krajem septembra završavamo i onda kreće posle ta godišnje takmičenje na Facebooku. Nadam se da samo kiša ja neće da ometa. Nadam da će nas mimoići kiša i nadam se da će se lepo završiti, da će se ljudi lepo družiti i naravno iduće godine ćemo ponovo biti tu.